Check a second. Co ne, evo šaljem ti, brate moj. Laganicu, brate. Ja kad zaspim, tako da. Da, pa zato zbog tebe sam pustio. Pošto preko onog uđubreta, brate, lago je kad gledamo. Kako sam ga otkinuo? Tako AP, ali tako? Može AP, može AD. Zavisi, ne znam na šta radi. Nina kaže, hoću... Sad ne može, sad ne može, debelo. Šani se. Nina, čekaj, dobro, Nina, čekaj. Evo upravo mi postala, brate, 300 sasko, sve ćemo uspjeti. Eto ti. Bato, gde ćemo? Sad ti treba da kažeš ono... Znaš ono... E, ne, idemo onda, čupaj, skači, brzo. Skači space, čupaj, to. Vidio da sam pingovao. A ovo je ti gde sam ja otišao, već. Ajde, pokopi to, molim te. All targets. Proceed to the marked location. Enemy hero! Ne znaš gde nam je taj quest, brate, skroz tamo. Oba, našao sam launcher, bakala. Našao sam bazuku, co ne? Znaš da ljud kažeš da je. Uvek kažeš da je, kad te nešto ne zanima. Kaže, pozdrav Milice i tvoje, ja vam napisat ćem hoću, ovaj, i primila si poziv. Kako i? Primila si poziv i dođite, pa dođite sad. Šta kaže? Sve u srcu, da je. Ček. A što mi uzimaš lud, brate, to je moje. Malo pre bio njegov mnogo jači, da ostalo su staranje. A što psuješ sve, ne? Šta psu? A šta psuješ, brate? Danas je veliki praznik, ne treba se psuje. Šta mi se, brate? Gdje si danas u crkvi, ne vatiš vam je? Ma ja spavao, brate, sve to. Nema to u crkvi, da ste onaj. Spavao se, spavao. Imao si 8 ujutru liturgije, isto. Ma znam kada se spavao. Čupovi, idemo, gdje ću? Ajmo tamo. I naravno sam jedan pot ostao, slušaj, ostalo nas trojici i ja skočim ovdje u vodu, te bri umre. Nisam znao da ne može se pliva. I znaš kako sam podesio nešto loše, brate, ovo je podešavanje ekrana. I sve mi neke, brate... Kontrast sam stavio mnogo jak, znaš koliko mi se loše vidi sad. Mislim, meni se loše vidi. Ti treba i armor, čupaj, imam armor ako hoćeš. Eto, dao ti bat armor. Recon intel secured. Solid work.
Dobro, pa to. Gde ćemo dalje? Ja bih krenuo ono ovamo. Aha, vidiš da će biti zona, bravo, bravo, može. Ali daleko je, brate, po kolima ili peški. Misliš, a? I ako nađeš metkove za bazuku, ti bi daj, pošto bazuku je. Trči pravo tamo, nemoj da mi ideš tu okolo, brate, nerviraš me. Šta ne, si nađi neke pare, sirotinje, nemaš 2000, brate. Što bi rekli, sirotinje i mogu si teško. Pustim na tebe, a? Ne. Čupovi, daš koliko nam treba, evo nam ga šopo. Treba nam još 500. Bakala. Bakala, bakala. Čekaj samo sekund, čupsi. Enemies in the area, brate. Ja dođi gore na drop, dođi kupimo drop, ajde. We're in safe zone, watch for enemy. Čekaj sekunda. Dođi da kupimo drop, ajmo vas maraš. Čupaj se malo ćete dok ne stigneš ovdje, tjera, molim. Ajde, brate, čoveče, požuri me, šta ti je? Znaš kako sam nazvao, brate, stream, co ne? Kod za brata brzoga. Za brata brzoga. Da. Imam ovdje dobar, baš dobar SMG ako hoćeš. Ne znam da li igra malo da buđim ovu pušku iskreno, ali je sranje, brate, baš. Evo ti ovo skon. Aj, malo ću buđim ovo. Šta, brate, si mi to dao? Imam to, bre, nisi trebao. Evo ti ovdje imaš baš dobru pušku, ako ću. SMG, ali baš je dobar. Ima dva zooma, brate. Treba budem jači konj, brate, kako sam spavao? A brate, jevi, baš iz pičkica. Bato! Ništa, bato, nema šta, hrađamo daleko smo. Kreći, bato! Ili me pokriva, ja ću da rašujem, kako god hoćeš. Sad nam treba cone, brate, ovdje da on raše kao konj i mi samo da igramo, razumiješ? Šta ne si? Cone te stavimo nazad lepo sa snajperom, burazer u šumu, a? Bato, levo ovdje, iza, levo. Gdje bato, levo brije? Pinguj brate, si mental? Ovdje ovdje. Nema tu nikoga. Znaš da mi se učinilo da vidim. A, si ti lud te bra. Ne, sad nam treba cone, stavimo ga gore na brdo sa snajperom. I sam ja i ti hrašujem, ona spokriva dozgo brat. I ne mogu nam ništa. Evo cone, pičkica. Čekaj, moram da te pojačam, opet čujem slabo jako. Da zavisi preko čega si, kad si preko onih... Dobro. Gde ćemo ba to? Neko je uzao ono tvoje. Nije, ne? Ajde, mi znamo gde je sljedeća zona taman. Znaš gde možda bude neko ovde? Nema. Does anyone need
Evo ga munition box, brate. A, sad smo full i ti ja. Tu je neko bio tekuću za legendary. Alo, svaki put kad ti i ja kupimo usrani drop, on padne posle 10 sekundi pored nas. Si primetio i ti isto, a? Proceed to the marked location and secure the area. Evo. Gas is closing. Get to the new safe zone. Helikopter poleći tačno pored nas. Šta? Rekao sam helikopter poleće tačno pored nas negdje. Eno gore pucanje. Evo mi na ovaj naš quest uradimo, brate. Ajde požuri samo. Nemoj idem sam malo. Hoće li kukaš ako sam otišao sam, kako te ne čekam i to. Vidim leđe, bole me kurac, naš gdje daleko. Samo pazi ovaj kutiju da nema nekoga. I čekaj ti tam, čekaj ti tam, čekaj ti na lođevom. Evo ti moje puške. Ček samo da uzmi ovo što meni treba. Eto ti, imaš tu moje puške, čupaj, uzmi. Uzmi sam ti M-ku, ono na blizinu i ono što ti gotiviš. Imaš ovdje legendary box, ali ne možda imaš puške bolje nego moje, tako da... Jesi uzem M-ku, a? A gotiviš ti moj M-ku, vrate, znam te. Dobre, dobro, da još puca, ima brate dobar fire rate, dobar range i ima silencer, brate. A precizno je što najjače, brate, 60 metkova ne diže ništa na ništa, brate. Nema više launcher, sad sam s ovim. Sad je M-ku viš. Range M-ku viš. Pali stream posle toga, znači. A? Pali stream posle toga, brate. Evo, palio sam ti već. Sad ćeš. Prosto sam ti link na Whatsapp. Ba to, gdje je sljedeća zona? Kako, što sam ti? Stream za brata brzoga. Da, to je to. Na YouTube-u ti streamujem. A da ćemo kolima, ba kada? Gdje tebi gaješ? Dole na onaj... onaj. E, ćao. U, ovdje je neko pao, brate. A nikoga nije lootovao. Hoćeš kolima? Da čupavi, ali izleteo bakala kroz zid, brate. Proleteo je kao, brate. Kao da ga nikad nije ni bilo, brate. Ček, sad idemo da idemo. Uf, tamo je malo kritično, brate. Ajde. Ište voziš ti ili ja, ajdeć. Idemo preko brda gore. Ovdje može neko da bude, nema nikoga. Nećemo idemo sve vreme kolima, sam. Opa. Nećemo previše idemo kolima, vrat, onda smo provaljivi. Evo, ček. Jedan ovdje iza kuće, a jedan u kući. Downovan. Leđa. Batno, leđa. Opa, u leđima si gubio. Gledajte vratu, stavljam armor. Čupaj, gledaj vrata. Leđa opet. Leđa, moja leđa. Ona na zgradi je. Sad zgrade mu bio. Ma ušli smo, brate, loši. Thank you.
Moving. Gde smo pali bakala? Baš tu gde sam pingao, jel' tako? Da, iza te kuće smo pali. Mora pokupim buški se. Samo ne znam da li su oni tu, dobro. Da je ovo na kuće. Ma da, 12 kila burazeru, kad uzmeš, znaš koja je, znaš koja je teško. Ma ja mislim ovako, brate. Jesi pingao, tu si, a? Bio drugom sam skinuo sav armor, brate. Gde si ti umro, ba to? Meni nisu pokupili ni pare. U, evo ovdje si umro notra, a? Nisi ovo ti, brate. Ili neko uzmo tvoje puške. Neko je uzao tvoje puške, brate. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead, brate, tu su negdje. Moving. Stavi armor, čupaj. Ogli. Moving. Ajde, umri, bre. Team wipe, umreli su svi. Vodio sam ga 12 puta snajperom, druže, ništa. Ne, bolje onaj snajper, ne može si igra MK na snajper sa njim. Taj što sam dao tebi snajper, te vrat, taj... Jednom ga pogodiš, usereš mu se u život. Ovo ništa nije opušao, ali znači je mi skinuo ovih komala. Ovo je tome, ubio. Mislim da nije. Ovo je bio team wipe, znači da je jedan bio lik bio sam. Ima lika, ima lika. Taj smer kako on gledaš ti, čekaj. Uf, blizu jedan. Ovde možda. Da. Prošao pored, ba to. Na stepenicama, izašao napolje, sigurno. Enemy UAV overhead. Čekaj. Dvojica, dobro. Vidiš desu. Čekaj. Skinuo sam u armor, ovde. Iza zgrade otišu. Opa, jedan je ovdje u zgradi. Sam možda budi na zgradi, brati, to je sranje. Moram bežimo. Nema ga. Ali tu negdje desno mora da je. Da. Sam ga izomašivo, burazeru, ovo je sramota živa. Pas, o, kako sam ga omašio, burazeru, ovo je zlo zla, brat. Ne mogu ništa na nikad iznad svojim golometom i diže ništa, ne znaš, moram nekod uzme. Imaš jednog tera negdje, baš blizu tera. Idi za ono levo, dalje od njih, šta ćeš tu? Kroz kuću. A nemaš sensor? Ne. Skuplja ti sezon. Ano ti ga heališ gore. Zatekneš na pola zgrada kad dođeš doma, problemu si nemaš gde. A mnogo ti visoka zgrada, da znaš. Aha, gore, vrati se. E, mogu se vrati, vidi zona. Eno, bio si me na kraju konju. Idi, kupi me negdje, ajde.
Nemaš ni pare. Ništa, ništa, ne puci. Ne pucaj, bato! Ne mogu da igram s onim, onim NPC-em je sranje. A rekao si mi 100 puta da je sranje, ja ga opet igram. Malo ti laguje. Mislim da te vidio. Kako pucaš, ko bez ruke, vrat. Ko ja malo pre sem bez sada, malo pogodio sam ceo zid oko njega, tada sam izrašao, to samo njega nisam pogodio. E, vidiš, sranje po DM-ke što skoro trči. Gdje luto nešto me kupi čoveče, bre. A kupiš me kurac, nema sad ima to. Nema, nemaš. Znaš koja ti je jedina šansa da pobediš ovaj game? Da se štekaš kao brate slina. Aha, aha, jedna ti vidiš, vidiš ideje. Evo ti još malo, malo, malo. I za drveca, tačno. Evo ti ga auto, auto, ja sam tebe. Uzmi jemku. Ništa, ništa, čekaj sebe, gdje ćeš? Levo, levo, levo. Eto, a nemoj da pucaš, što pucaš, nemoj da pucaš. Kako si retardiran, jel? Beži od zone. Trebao si ih čekaš. Trebao si čekaš temkom, ne vrako, na blizinu kad priđe možda biješ trojicu, razumeš, a sa sniper dobiješ trojicu, nema sile. Iš ti downuješ jednog, oni ga dignu, ti downuješ jednog, oni ga dignu. A kad pucaš temkom, burazor, ajde ga dignu, već. Trči me tamo za ono, bolac u dupe. Štekaj se, neku kuću si zaštekaj ko jajara, brati, bolac u dupe, već. Ali u zoni kuće. Sad ne možeš vidjeti što je hangar, a to je taj hangar ti u zoni. Znam. Alo? E? E, sad čujemo ovdje? Da, da, sad čujemo ti sve sad. Malo pre ne, ako si... Aaaa! Izađi iz kuće, izađi iz kuće! Idi okolo, desno. Gdje ti njega vidi? Da mi tako nam pođe. Kako? Ja bih ga. Ne, da nisam ja pao, brate, onako. Znaš kako sam loše pucao sa MP7, ono je bilo zlo. Šta kažeš, Sone, šta si rekao da ne kapiraš? A u dvojicu si bio, a? Ne, to je čupavio, to sto živi, ja sam umro. Ja sam umro kao retard, ono kad sam pucao sa... Da smo spektator ovdje čupavio. Čekaj, može start, a? Da, kaže, jesam, jesam, hvala, krastavčići se ne odbijaju, dolazimo. Eto, više, ja se ništa ne pitam tu. Eto, ti ne pitam, brad. Buko. O ne, jesi ušao na ovaj WhatsApp, bre, da vidiš ko mi? Jesam, jesam, pa komentarisao sam malo pre, ali ga otvira batica, obrnuo 4 kruga s violinom, brad. E, sad ću da igram, brate, sad će vidjeti što nekako si igra, brate. Ono malo pre je bilo sramotno. Ne, aj sad, stvarno lepo odignemo, brate, jedan pored drugog, radim. Pa ne, lepo smo igrali malo pre, nego sam, znaš šta sam ja radio, sviđu, ja sam usao, hoću da levelujem, brate, MP7. Pucaš, ti pucaš po njih.
Ne, ne, nije to bitno bilo, razumeš, bilo je bitno što sam ja uzem MP7, jer hoću da ga levelujem, sad ću izlevelujem MP7, u stvari mi ne treba, MP7 je bulje, razumeš, imam kaj bolje 16 miliona puta, bro. I ja svaki put uzem. A ne mogu dubim nikog s onim, znaš kako je slava puška, vidu si, brate, ja pucam po čoveku, ono ništa. Još onaj, još što najgore, imam brate, M-ku snajper. A? M-ka snajper, to tek ne možeš ubiješ, brate. Ma ne moći toliko loše, ne? Ma da, nemam, pa nije, pa M-ka je za blizinu. Kad je napravim, imam M-ka najjača puška, jer je ubedljivo. Imam M-ku, brate, sa 60 metkova, druže. Sa 60 metkova M-kica, brate, kad... Ajde, ima se! Ide ovaj muna, ne. M-kica sa 60 metkova u razvoru, kada ga namataš ko majmuna, ubiješ trojicu lagano, brate. Ma ne, ovo je zagrevanje, sprdaš, skačeš i ubiješ bez veze. Je sad ovo igraš ti ili čupavi, brate? Ne, ne, je, ovo je zagrevanje. On je kao warm up, vidiš, još 7 sekundi. Ali zakuci su pod... Ne, ne, može, kurac. Ne može, sam otvori, a? Ne, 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 možeš, ali moraš da otvoriš pa dobro, pa da ga zatvoriš i onda da se zakucaš u zid i pogineš. Kakak glupost. Može, može. Ali ako ne otvaraš pa dobro naopšte, onda sam otvori pred podnje. Gde ćemo čupikati to? Skučiš, čekaj, ona zapravim vrata, vrata. A, ne, ne, ovo je nam je, ovo je malersko, ne idemo tamo. Tamo nam je maler, brat, uvek bio. Evo, možemo ovde ako hoćeš, ovo je mesto, okej. Što? Neko mi je u gajbu. Neko mi je ukrao biciklo. Jer ga nisam dobro vezao lancom. Ili uzem ovaj ovde dole, ili aj prvo onaj gore pa ovaj dole, aj prvo onaj tvoj pa onaj dole. Ajde, možemo ako ćeš, ajde skači, skači, idemo ovaj tvoj, tvoj. Ajde, ovaj tvoj, nismo bili dugo tu. Pa sam, ali ovaj naš, ovaj moj će nas prvo odvesti do grada, ovde dole, znaš. Aj jebi, oto. Ima ih, ba to. U kući preko puta u police stationu ih ima ako hoćeš. Si pokupio kvest, nisi? To je pokupio sam redim karitaciju, brate. A što nisi uzao bre ovaj? Gdje su čupaj, gdje su? Kako puta na krovu. Ništa, mi idemo dalje, neće nas pucam da snimajmo. Oni nas ne zanimaju uopšte. Idemo da odradimo ovo da vidimo gdje je krug. Možete bacim armor. Ajde da pečeš tako nisko bre, prelazi uče. Uuu, ovdje ima ljudi brdo. Pšu pizdu materi. Dobro? Nisam brate, ali umreću, uskoro. Ako me čupaj ne bude digao umrozu. Ovo me neće dići di rara. E, nije evo. Dođivamo dole, dođivamo dole. A ne mogu vrati da protrčim, ček. Evo ga još neko. Dobre. Ne mogu da go pucam, bre. Evo ti ga, vidim gde je. Da, prvo, prvo. Znaš šta sam imao? Pump onu u stranu, brate, ono sa dva metka, buljavu, govnjivu. A jebem ti, ma. Ne mogu kad... Šta kadeš, šta ne? Nisam imao ni jedan. Kažem čupavom, da ne čuje, brate. Arno, brate. Ostavi slušalice. Gde si dolo, ćeš ti igraš leći, baš nam fadiš, brate, brda. Ajde. Hoćeš? Hoćeš. Evo, odmah livamo, ajde. Ili vam odmah, ako smo počeli, da šaka nam je gamo, bolje da ga nismo počeli. Ajde. Šta je loše? Ajde, može. Ma šta loše, odlično, brad. Pa ti vidi. No, brad. Šta kažeš? Pa smo bili i šolci, brad. Šta kažeš to ne? Ovi ste Batinić da igra s nama. Ne igra Batinić, ovo ne može hodnom ugura. Ne može, a? Kome ne može? Ba tebi, brate. Kome? Stvarno? Evo ti, da ulice zvala sam, tebe požuđu. Znači, ja skup ovog ne vidim, znači, vidim ga kad uđem u game, ali ovako ga inače ne vidim. Pa što ste prijatelji, brate, samo na ovom Call of Duty, oni ste na Battle.netu. Jednostavna stvar, totalno. Aha.
Stani, ti igraš, brate, M4 i ovaj, brate, launcher, a? Ko ja? Da. To sam ranije igrao. Šta sad igrao? To je prvi ovaj, kako se zove. A šta igraš sad? MP7 i EBR, onaj. Beži, MP7 je najgora puška ikada, brate, sranje je živo, brate. Sad sam se iznervirao, poludio sam. Nerni slom kad nisam dobio. Čekaj, ne igrajte vas troje, igrat samo dvoje. Ma jok, ja nemam igricu. Iramo, ne ubacujemo nikog, brate. A zato sam ja, ti igraš njim, brate, čovječ. Ma jok, ja sam moralna podrška. Ne, to je naš brat, brate, naš brat, moralna podrška. Ja blame i gledam, brate. Kad nemam memorije, ustaje se sram. A Vlado se nama smeje, brate, nas dvojica nikad nismo bili ispod desetog. I to samo nas dvojica. Pa ti možda mu streamuješ preko Discorda. Pa stream, ne može preko Discorda, bude nešto mnogo loš snimak, pa sam onda preko YouTube-a samo pustio. Stvarno? Mnogo bude loš snimak, znaš koliko bude loše na Discordu, baš ono bude krš. Ne znam, YouTube-o, jedan drugi isto preko Discorda dobro ispao. Znaš koliko je bilo loše, a ostaka gleda preko YouTube-a normalno sve, a gleda preko onoga, znaš koliko bude krš. Da, trebao sam da se slupam, da vidiš. Ajde, poslije ću. A sad ću da, čim moram, idem da... Kad budeš imao subscribera, pa ti pišu, volim te, Rory. Bako, pederu, volim te, Rory. To je to, bre, to je dobro. Daj da umrem, ajde, gde su ljudi da me neko ubije, bro? Daj neko nek me rokne, molim vas. Milijog. A baš sam teo da umrem, ali viš neće... A u koja zgrada, a to? A neće stići se ono da se ubije, već pokaži, nije bi kaj posle. Viš da sam baš teo da stavio sam, ne pomeram se da me ubio, viš ti. Eh, ajde, ček sad, pa. A mislim da neće stići. Ne, baš 5 sekundi. Šta? Ma teo sam da se ubijem da pokažem s ono tu, brate, kako izgleda. Pitao me čovjek kako izgleda kad se ubiješ. Kad umreš, no? Padneš s padorana, smešno ništa. Ne, ja sam teo da umreš bez padorana. Pa to, da. Pitao sam te, možeš da se zakucaš u zemlju, da letiš, bam. Može, da, pa sad sve ti pokažem, ali nisam stigao. Nemoj sad, molim. Pokažem se! Evo ga ovde, evo ga military base, vidi ovo, ko za nas su napravili, brate. Šta? Tu? Šta nisam, možete i ovde, ako ćete, ovde je lepo za, brate, za loot. Ufa, tamo je dosta kas. Ajde mi te rebiti ovo, on će za moj kontrakt. Nemoj taj, beži taj, ne taj u sredini, tu odmah tuča, brate, ima dobro, ono ko retardi. Pa to, zbog toga je da vidi kako umireš. Ne, ovo ću kad pada da umireš. Ma i ovako šta? Ovo visoko leti taj, brate, mrtav pada. Ma i ovako šta vam fali? Sad ću, ja ću sada skočim tamo gde sam ja pingovao, dovolj da će naravno skočit tamo gde on pingovao jer je on polodebilan i onda će meni da kenja. Eto, gde si otišao ti, nisi me čekao. Eto, dovla, ne tamo, dovla. Ma ne, jebe dovla živu silu, sad živiš, on će tamo skočit pa šta god da mu kažeš. Zna, ne dođe, ne dođe. A igri ti tu, evo. E, znaš da je uzao, brate, ovaj Jajarić. Uzao sam kontrakt, sad ne može. Dobro, blizu tebe su, dobro, blizu tebe su, beži. Sad će da umre, brate, znam ga. Dobro je plan. Unutra, alo. Ja uzao sam lošu pušku, brate, sad opet ćemo umremo oko retard. Kako su me sjebali, što su sponili opropadanje ovde, ne oni su imirani. Ostavio sam im bombu tamo na zadnji ulaz. Ima nekog iza nas. Kucao me neko s leđa, brate. Sigurno ovaj hangar, oni dođe ovdje. Aaaa, ovdje mi da vedi. Imaš ih sa tri strane, brate. Jedan ti gore na brdu, drugi ti je ovdje. Čekaj da ga pingujem. Znači ja da ga ubijem, brate. Vamo ti jedan. Gore na brdu imaš drugi tim i treći tim imaš iza nas, brate. Ovo ti si pao, Jimmy, a? A, pao, brate. Kao retard. A, ladno te uvijeli, brate. Sam mora ga opereš jedan. Gle, imaš ovde, imaš jedan tim imaš ovde. Ne mogu pingujem up. Napadate, sada nemaš pištolja. Kako? Ne, ništa, ovde blejiš i sad kad dobiješ pušku onda se biješ. Ako pobediš, vađaš se, ako izgubiš ništa. Ako izgubiš, onda si mrt. Evo ću biti. Ti ga dobiješ, ja?
A da, brate, idem ja vamo, brate, ne mogu tu problemi. Ugrozili ste mi samo ove, brate, da preživljam. Jajarići, brate, su me ostavili. Evo, vraćamo se po tebe, brate. Evo, dobla nubina umro, jedan na jedan gula gula, čovjek je bio nubina, brate, iskreno. Sad ću dođem po tebe kolima, pa to. Saka te bata pokupiš za džipa. Ivo, gazi, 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 gazi. Kod kuće lik, Blade. Gde, bre, moje? Iza tebe, da. Ne znam se, nisam da vidim. Ma, vali me kurac, nije počupao. Čupikato, dolazim po tebe, brate. Evo su dolaze ka tebi, čupovi idu ka tebi. Gazi, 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 gazi. Evo, gazim. Gazi onog, gazi onog. Onog tamo? Sve ti, mate. Da sve, vi sve ti, mate. Ne mogu stignem, ovo koji će dođu u kuću. Stigaš? Ne mogu ni ovog iza kuće, što je. Ne! Jo, ne mogu, pa ne mogu, ja hoću, ali neće, brate. Gazi, ba, to ide levo, ide levo. Ajde, moštam. Ručna, ručna. A ne može, brate, vidi, dok se ja skrenem. E, to zgađio sam ti, bar to. Samim se ne mogu da izgađam nikako. Bar to gađa me launcherom. Čupuj, beži, ajde sad, brate, pokrivam te. Dakle, pucao je na čupu ovog. Evo, Đoško, evo, gaz, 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 gaz. Čuti, nemam health, brate, u autom, reći mi auto upravo. Beži, dađi. Beži to pizdu, mate. Čupaj, pomogaj, brate, ajde! Ne, čupaj mi se zaštek, ne mrda se on bata, brate, ja izašao tamo gazmi kome su da beži, on gleda, bleju. On bata, zabao se unutra i ne mrda, brate. Pa sam bi... Bata sam već meni ove. Pa trebao si da bežiš, ja trde. Ja sam zbog tebe došao, brate. Imaš 20 metkova, dođu ubiješ naškoga nikoga. Znam. Ti oni probati sa zadnje strane, sad ću ih tamo razniti, ono... Neće nje probaj, boli, idu tu. Otišli oni. Imaš 20 metkova. Ide, uzmi helikopter, i beži. Pa nema... Nema helikoptera tu, ja mislim. Ima... Helikopter, here! Affirmative! Trči, ajde. Da bude. Ajde, vidi, da trkneš trkoši, ajde, vati. Ajde bre, nuboju, što ste li obomorni? Ti si na zajebove. Ajde, zajebove. Nuboju, ja kažem, uđite unutra, ne, ne, njih dvojka rašuju. Rašuju sami. Ma ne, možda igramo tako kao ti, brat. Ne, možda ti idu da kuću. Ne, možda ni to idu da kuću. Koliko ti laguje? Tamo koji kurac. Pa šta da te kupim za 1200, za 1800? Kupi me, brate. Neću dalje. Idi bre novi kontrakt, čuješ? Tamo ćeš dobiti para na kontraktu. E, kontrakt. Ja sam ispalio. Da, imaš se spušam, bre. Na alt, brate. Levi cetrlo. Ili alt. Da, cetrlo. Ili skoči iz njega, brate, ili ključ pada, bro. Skoči iz njega, ključ pada. Ne, ne, znači spadne sad na tebe. Pa da, kakav je mader, bukvalno. Pa da, evo, bukvalno, bukvalno da je skočio dole. Palilo malo za ovaj expedition. Uzmi lanšar, uzmi lanšar, mjesto pištolje, vjetar. Vidio. Ja sam ugašio zvuk, ne mogu slušati. Ali dva shielda samo. Ide jednostavno umri, pa idemo sljedeću kod ljudi. Čekaj, čekaj. A, ne, tu. Joe. E? A ne nađu meć. Ja, kako ti ide da ne ide, brate, sad ću da dođem. Ajde, tu ti meć. Ne čuješ, Joni? Taman ti, probaj. Ajde, ajde, tu smo, brate moj, tu smo. Ja, nemojte nigdje da idete, sad ću da dođem. Ajde, ajde, čao. Probaj, probaj, samo probaj. Ajde, probaj, bre, čoveče, šta ti je meni ovo. Ne može. Ne može, stvarno, pravili su ograničeno, nema... Šta vidiš, pa, spusti majicu dole. Dobro, ne želimo, molim,
Tako je. Ne, ne možda mi nabliš. Ne mogu. E, tu ću tako, hoćeš. Ja ću malo, znači, sad kažem malo. U njoj zadnji me ćeš razvojiti, jedan i drugi. Velika ti je. Nije stvarno, baš velika. Ja, bre, kako izadim me, da odem, bre, da dođem do... Kad spodak, taj, levo, to zarebole. Imaš li tu gore nešto? Sam moram kupiti bar jedan od vas dvojica, razumeš, da budem siguran. Kupi jednog. Jer ako mene ubiju, u kurcu smo razumeš, ispali smo. Ići ja po tu kutiju, ti tu farma je. Ajde. Da ćeš imati za Donija kad popim kutiju. Ustavljaju sebe još jedno. Sam ja ludak, brat. Što? Sjebao sam nešto, gdje mi je pucao. A to je to, šta ćeš? Osnovi tu, sad samo uzmi još jednu kutiju i možda pokupi to neki. Kupi mene. Kupi mene, kupi mene, kupi mene. Kupi ga sam. Kupi mene, brate. Kupi me, kupi me. Kupi mene. A kupimo sona teba, što nema veze. Ja. Imaš to do enemy team, čovječ, jedno div. I za tebe tim njihov. Evo on, sad ranim. Brate, brani se. Brani se, kurac. Ima opet ostavili ovim na tebi. Dola, okreći se dola, pomaži vratu našem koji nas je podigao. Koji nas je sve potkupio. E, ljudi, ovdje. Nešto mi treba, munition box. Ide mi sa leđa, ide mi sa leđa. Lavanter, on lavano. E, ušao unutra, nisam ga pogodio, no, ne nije. U ovo MR je sad Johnny, a? Da, vi kako mi je kica bakala. Evo, evo ga na. Trči brzo, ne mogu ga pogodim. Čekaj, evo ga trči. Stani. Ne znam da li imaš nekog tu u kući. Nemo, ovo. Uff, nekoga je gađa bazukom, čupaj. E, otišao, čupaj, tu ti ne gleda. Vidio sam ga, u problemu sam, nemam ništa drugo sviđa. Ne, metkova, brate. I radi sam da ti velikam. Gdje su, bato? Dajte neki pin nešto, brate, da znam gdje su, brate. Čupaj, baci metkova i zemku, požuri brzo, baci metkova. To je to, brate, bravo, sad ću lagam. Nema ih na hrt senzoru, da vlaga. Ima na sedam... Bate, ima na helikopter, pa gore dozim drop. Da nije, možeš ti da namisliš da bude full HD, brate, ne možeš? Mogu, to je 720 sam stavio. Slabo. 720 sam stavio, da mi ne bi kočilo. Ja ne znam što je... Zbog neta. Dovla, pokupi me, dovla, treba meni ovaj. Šta treba? Moguće da se meni zbog neta spuci malo koji te sliki. Imaš gore drop vremen, to lidi na drop, imaš... Sa helikoptera možda drop vidiš. Dovolj, dakle da me pokupi. Eno onako gore kutija, ima na kutiju. Dođi. Gdje ćete vas voditi, na drop, a? Nečem sam isto od heliša da nečem ništa. Da? E, znači sada imamo dva skitera, izlepimo dostava hrane. Pa ima dosta. Ne
možeš dobiješ ovog helikoptera, ne možeš? Pa, ne mogu daleko je mnogo. Preko 600 metara od mene, tako da mora da pucam ono iznad ovo, ono, on promeni smjer i onda kar. Možda ga pogodiš, možda. Ali moraš da pucaš ono iznad i desno. Ovog jednog lika sam ja razneo, bre. Znate da znate, tamo vas je još neko... Nikoga nisam ubio tera, jer jedno ubistvo ko reter. Dovla, vidio sam te kako si krenuo da ukradeš masku, ali brate, bio sam brz, bro. Hvala Bogu. Već imam. Ma, ja nemoj, ti meni već imaš masku. Ideje zona, brate. Uuu, baš je daleko. Ali ajde, eno ga, eno ga, ne mi. Moving! Za koliko ih tu imam, brate. Da, baš brdo, ovdje je ušao unutra. Gdje si ga vidio, Dovla? Pucam, brate. Dovla, pisa. Uff. Ovdje možda bude ljudi. Armor, armor nema. Jer ima neko met koji za sniper ili munition box, to mora kupimo sad. Pogodio sam ga, nema armor. Čekaj, ena glavamo iza kuće. Sad ćemo da sakri dok ne stavi armor ponovo. Dole, nemoj ideš sam, čekaj nas. Treba nam auto ljudi, treba nam auto. To, bravo, ajde, dođi po nas i bežimo skroz, znaš kud idemo Dovla? Skroz ovdje idemo. Imamo tamo shop gore. Znaš li da nas voziš ovdje? Uvarimo tu kuću. Još kakav je mkica bakala, a? A? Mogu ja da vozim. Da, da. Znaš ono iz munjaka. Znam, znam. Mogu ja da vozim. E, moram da kupim, brate, ove, kako se zovu, armore, i moram da kupim munition box, i moram da kupim self-revive. Ovo self-revive više manje bolno kudeć. E, ćeš to sa onih pučićevih 100 evra ili, brate... Ne, Dovla ima 14.700. Olo, Dovla 100 evra, brate. Pa je sigurno, da je opušteno, šta? Imamo skoro 3. Da, brate, imamo skoro 3 soma. 25 soma imam. Dobro, dosta. To mogu sad uključiti zvuk. Ima, ima. Šta je zabolo ono tamo, vrati? Malo ti li pa... Čekaj, vrati, čekaj. Imaš heli. Uff. Eno ga heliš gore, eno ga heliš gore. Znači da neko skoči iz heliša, vrati. Ušao je unutra. Čupaj, pazi, unutra je ušao. Neka nervoza me uvatila, uraz. Iznabadat ću sam sebe. Ako i treba kad će stok. 25 metra ići. Mhm. Čekaj mene, čekaj mene, čekaj mene. Evo ga UAV. Ne vidim gdje je, brati. Izgleda tu negdje, odmah kući, tu negdje. A, da, tu je. A, ti... Kino sam ošil. Izgleda blaze zida, brate. Ne, možeš našu koji se bakala. I napad imaš jedan tim. Šta je to? Aha, možem. To živ čupovi. Ko će drugi, bre? A, ti si u gologu. A, nisi u gologu. Nisam u gologu, brate. Jebat će ovdje to šuti, vrati. Imaš dva tima, imaš dva tima, jedan ti u kući, jedan napolju. Reloadaj. Može. Dobro da si mi dao metko je pa sad nemaš. Uključiš x i možda srčiš neće te čuti. Uključiš x i neće te čuti. Znam, ali šta kad ne znam gdje su, razumeš se. Svuda, svuda su. Uključi x i trči. Čuti, pa već joj trčim konju jedan da me ubiju, vrati. Pa ja sam na njih. Levo, desno, gore. Ne to ga to ga? Pa nemoj sada pucar kad nemoj. Pušti kukat ova. Pa ja slušam dovolj budale. Pa nije ti pucao, nisam neće radio. Pali x, brate. Evo ga levo, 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 levo. Pa moram pobegnem to dave, ne, ti normalno. Teži ja se bim. Ne, zajebano je kad se nađemo između dva tima, razumeš, to je zajebano. I ne možemo pucaš oba.
Putoše, sjedi moj drugi, ti sjebe. Kara ti jebota, a meni labe, ja? Da. Nemaš ni onaj hrt, kurat. Ništa, razvore, moj bosan ko pišao, ko radikal. Piše na ih levo, tamo oni se tepaju međusobno. Tu su, u kući. Sad u kući, sad. Joku. Idi pokupi naše pare na polju, borazi kupi nas. Levo, levo, tamo pravo. Ne znam gdje je sako dobla maler, brat. On ima dosta para. Pa desno pa levo. Ideš pravo, desno i levo gore. Pa probaj, šta brat, pa nema šta izgubiš, aj jebi. Gore, iznad, gore, gore, gore. Tu ti je. Tu, eto ga, eto ga. Levo ti je dole bio. Znam da je bio gore, ali šta da mu radim? Nije gore dole bio, nego dole. Nijedno. Aja. Gdje ti je ovdje? Desno je tiš. Idi gore, vidi da li imaš bar malo mulje. Ti će na bajte. Idi, kada je gore? Nemaš metkoje. Idi gore, vidi da li imaš metko. A znaš to gore, nije mi jasno da gledaj, si ti mental? Hm? I ti i ja smo morali ispred, bro. Gore. Idi kupi brzo jednog, da kupim brzo jednog. E, tu još jedan bio. Sad ću dođem, želim. Ajde, ajde. Odmah kupiš jednog na brzinu samo. To, bravo, kada bravo. U, evo ti klik, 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 vizdaje, vizdaje, vizdaje. Ne znam da skočim dole na njega, brad. Mam, beži. A ne mogu pobolju, nemam gdje ja sam. Pa, treba stići do dropa, brad. Ne, ne, ne puti ga, ne puti ga. Čekaj, čekaj, čekaj. A neće stići zonu. Neće stići. A morao sam da puca kad idem putem koji ja, brate. A treba se trčati za njim, bre, on ne bi čuo uopšte, ne bi rebao. Okrto sam nazad, okrto sam nazad. Ne, ovo je loš, brate, skok bio. Jesmo u partiju? Da, da. Očo je bio skop, brate, ali sejfovao sam dva puta, jebeno su glavu. Igrate ko... ko ovaj GTA da igrate? Šta GTA? Ko GTA da igrate, a ne Call of Duty. E, čuti me, moj. Ne, ja sam provalio, ja uopšte nisam timski igrač, to je fora.